Da li verujete u paranormalna iskustva? Iskreno, ja nisam, dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video o jezivim teorijama zavere vezane za Among Us. I ćao ljudi, ovde Ančićka. Kao što vidite, malo drugačijem jel te, osvetljenju, ambijentu, sad i ne baš toliko, prostor je isti, samo osvetljenje drugačije, ali ono što je novo jeste da je danas, zvanično, da vas obavestim, počela Halloween nedelja, Halloween serijal koji ću raditi na svom kanalu, gde ću svaki dan kačiti neke klipove vezane za teorije zavere ili za neke jezive događaje, ubistva, svašta nešto. Biće vam zanimljivo. Uglavnom, vidimo se na mom YouTube kanalu. Bacite subscribe svako veče od 8 sati. Izlazi će novi video i počinjemo, jel te, sa jednom najaktuelnijom igricom trenutno, koja se zove Among Us. Spremila sam vam tri teorije zavere, od kojih je jedna okačena na TikTok, ali detaljno ćemo sada razgovarati i o njoj, ali kao i o druge dve teorije zavere vezane za ovu igricu koja je osvojila apsolutno čitav svet preko noći, doslovno. Takođe, prosipamo čaj, znači na Among Us. Tu je čaj sa mnom. Nas pa narednih 7 dana gledamo se bukvalno sa mojim čajem u rukama i sa mom pripovedačkom moći da vam ja za početak ispričam koje su to tri teorije zavere za Among Us. Počinjemo sa prvom. Mislim da svi znate za onaj meme kao Red Suspect, ili ti Red Sus, što znači za sve vas koji igrate Among Us, kapiram da razumete o čemu se radi, a za vas koje ne igrate, uglavnom, u igrici Among Us vi imate čikice kao neke svemirce koji su različitih boja i jedna od tih boja koja se našla isti jeste crvena boja. E sada, zašto postoji taj mim kao The Red Suspect? Jeste zato što su ljudi primetili da crveni ima šansu da uvek bude impostor. Pratila sam neko istraživanje jednog youtubera, bukvalno sa svojim društvom pričao kako su doslovno uzeli da naprave kao mini eksperiment gde su oni igrali, znači kao normalno likove i svaki put kad dogovarali su se da vide kao tipa recimo, ne znam, ja sad igram narandžastu, sledeću rundu plavu i onda crvenu. Tako se oni dogovore da bi svako od njih po jednom bio crven. I interesantno je da su od 10 gejmova koje su odigrali, čak je 8 puta crveni bio impostor. To je eto ta teorija zavere, da je igrica programirana tako da crveni uvek bude impostor. Naravno, ne uvek, to sada nije potvrđeno, ali definitivno znam ja kad vratim film da najčešće kada mi je zapadalo da budem impostor, nisam sad probala da igram samo crvenog i da sam svaki put bila impostor, ali definitivno kad sam igrala crvenog čikicu, postojala je šansa najveća da budem recimo impostor nego kada sam bila narandžasti, tirkizni, plavi, zeleni ili koje već boje vi imate u Mongas. Tako da, teorija zavere 1 jeste da ta, ukoliko pikujete, to jest izaberete crvenog igrača, velike su šanse da možete da završite kao impostor. Sledeća teorija zavere, po meni, je malo manje uverljivija od ove prve, ali opet definitivno treba je napomenuti, a to je teorija zavere. Da, jedan impostor nije kao impostor, znate, tipa, pošto su oni svi svemirci. Znači, oni se imate te tri mape koje su, stavit ću vam da vidite kako izgleda, i uglavnom u sve tri mape oni su negde u svemiru. Ili su na nekoj planeti, ili su u svemirskom brodu, uglavnom oni su svi astronauti, znači svih 10 igrača ili manje ukoliko se zadesi da ne budu baš svi u igri, ali najviše igrača što može da bude jeste broj 10. Šta se dešava? Dalje, jeste da teorija zavere, ova druga sad o kojoj pričam, glasi da
možda apsolutno nisu baš svi astronauti. Ili ti da je jedan koji bude impostor. Znači, sada mi svi mislimo da je to jedan impostor isto astronaut, ali da je on samo ubica. Zapravo, on nije ubica, on je vanzemaljac. Znači, ta teorija zavere da je igrica ovaj ili ti izbačena u vreme kada se desio Raid 51, Area 51, kapiram da se svi sećate te priče, kada su u Americi ljudi cijeli da vlada, krije vanzemaljce, u toj Area 51, bukvalno kao Array 51, i to je opšti haos bio u Americi, gde su se oni dogovarali da je to kao spasavaju vanzemaljce ili šta sve ne. Tako da, jedna čudna onako kao zamisao, uglavnom da i sami, to možda i može biti logično, pošto znate i sami da kao nema jedna animacija tipa da taj impostor koji je ubica uzme i samo nožem kao ubija nekog od članova, jel te, svoje posade ili ti svemiraca, već se nekada dešava da bukvalno vidite kako se njemu, stavit ću vam ovde sliku da vidite, znači doslovno mu se otvori utroba i izađe kao neki šiljak iz njega. A šta to može da bude nego vanzemaljac, jer to baš i nije toliko prirodno, mislim, nije ni ubiti čoveka, ali je nekako logičnije ako su oni svi, jel te, astronauti, da je najlakše da impostor ubije nekoga sa nožem, dok možda zapravo to nije tako. Već impostor, postoji teorija da je on vanzemaljac. Isto tako, još jedna teorija koja je isto vezana za ovu, da što je on vanzemaljac, on može da koristi portale. Vi znate i sami, znači, kada se ventujete. Vent, to vam je kada, za vas koji ne znate kako se igra Among Us i o čemu se radi u igri, bukvalno imate kao kanalizaciju, znači ventilator neki, to jest nije ventilator, vent, ali kao kanalizacija, ajde, tako ćemo nekako slikovito, podzemni neki prolaz da opišemo, vi možete tu da uđete i da izađete na drugi kraj sobe za bukvalno 2 sekunde. Sad, naravno, možda bi bilo čudno da mi sad moramo mnogo dugo da čekamo dok se kao taj čikica popne ili nešto, to jest impostor kad ste vi impostor, ali eto, postoji teorija zavere da zapravo ti ventovi uopšte nisu kao neki prolazi sa stepenicama, što je logično, vi u kanalizaciji baš ne možete to toliko čisto da nađete, već da, pošto ste kao impostor vanzemaljac, vi možete da koristite portale. I sad ću vam bukvalno staviti mapu celu da možete da vidite gde su mesta gde vi možete da prođete doslovno u sekundi vrlo lako i da se stvorite na drugom mestu. To u suštini ne bi moglo da vi stvarno treba da se popnete negde ili tako nešto, već eto, doslovno portal, razumete, isto kao onaj u Minecraftu kad tipa, ukoliko igrate Minecraft, recimo, iz normalnog sveta on pređe u Nether portal i samo kao tu je jednostavno, isto postoji mogućnost da zapravo da ti ventovi uopšte nisu ventovi, već da su to portali. Treća teorija zavere i poslednja glasi, to sam videla iskreno na TikToku, stavit ću vam ovde video kako se zove dečko koji je okačio taj video, a okačila sam ja uglavnom. On je radio eksperiment sa svojim društvom, ovo je sad kao najjezivija teorija, radio eksperiment gde je sa svojim društvom, znači njih 10, nisu radili ni jedan zadatak, impostor apsolutno nikoga nije ubio. I navodno, po njegovim rečima, rekao je da igrica ima neki glitch i pošto je već napravljena na tu neku tematiku, tako jezivu, gde, razumete, kao vi impostor, vi treba da ubijate ljude, to je samo po sebi jezivo, ali kao postoje još jezivija stvar ili ti ta teorija zavere, da vi, ako ne uradite, znači impostor ste ili ste bilo koji normalni astronaut, vi ne uradite ni jedan zadatak, niti ubijete nekoga, i dešava se glitch. Sva svetla se ugase, znači kao tipa kada bi impostor palio ono, stavit ću ovdje da vidite sličicu, ono kada u elektrikalu se pogase sva svetla i neko mora da dođe da ih popravi, dešava se eto, da se sva svetla ugase i neko ih popravi i to je to. Ali, vi navodno, ukoliko nikakav zadatak ne uradite 10 minuta, znači samo se ne pomerate, stojite sve vrijeme i čekate da prođe 10 minuta, dešava se glitch da navodno igra zalaguje
i da se čuje glas deteta koje plače i govori kako želi da ga puste napolje. To je po meni definitivno jako jaziv ovaj teorija zavere. Dosta vas mi je pisalo u komentaru kao da ste vi to probali, da se stvarno desilo. Takođe, komentari isto kod tog dečka u suštini bili su pozitivni, da kao to uopšte nije teorija zavere, već da se to stvarno desilo. Sad developeri igre, oni ništa o tome nisu rekli, tako da, znate, to je teorija zavere. Dok vi sami ne probate, ne možete se uveriti, ili eto, možda se to dešava samo nekim ljudima, a ne apsolutno svima koji igraju igricu. Svakako, definitivno, jedna od najjezivijih stvari koja se dešava u Among Usu, ukoliko je to istina. Znači, ovo je teorija zavere, to je sve ovo su bile teorije zavere. Ne mora značiti da je išta od ovoga 100% tačno, ali eto, tu je neka pretpostavka, ko zna. Šta vi mislite, baš mi napišite da li ste vi čuli za neku od ovih teorija zavera, da li imate još ideja koje bi mogla da snimim vezane za Among Us. I družimo se sutra, ljudi, od 8 sati sa još novih jezivih klipova u toku ove nedelje. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Obavezno ostavite subscribe ukoliko vam je bilo zanimljivo i želite još ovakvih klipova. Nemojte da zaboravite da me zapratite na mom Instagram profilu Ančićka_, jer tu u suštini vas obaveštavam kada, šta, gde kačim. I također da se zahvalimo 190.000 pratioca na TikToku, hvala vam puno. Pišite mi da li bi voljeli da na TikToku napravim isto jedan deo serijala gde ću kačiti isto tako neke teorije zavere ovde malo opširnije. Tako da to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. I srećno vam bilo sljedeći put kada budete igrali Among Us. Pišite vaše utiske, da li vam je možda bilo nešto drugačije kada ste igrali igru. Ćao!